Ja, ništa, sve namalo. Znači, ko je probao ovaj krompir? A sio je. Znači, ono, znaš, odu na prelo tamo mamo i proba kakav je ovo, kaže, krompir Mohamed. I koliko ti dođe krompir tamo? Aj ti živ bio pripremi, evo namo ja ti dam listu, pa koliko ti bude onaj, oko toga. Nakon tri dana sastanka tamo, polazimo u gradinu. Let's go, let's go, let's go.